Maja i najmlađi sam član naše porodice. Sobu delim sa mojom sestrom Janom, našim bratom Acom i mačkom Mio. U stvari, Mio nije baš prava mačka. U poverenju, Aca je veliki naučnik i pronalazač koji već duže vreme pokušava da stupi u kontakt sa vanzemaljcima preko svog specijalnog kompjutera. Jana kaže da se Aca samo igra i bez veze joj blokira internet. Ipak, jedne noći, Acin plan je uspeo i iz dalekog kosmosa u našu sobu stigla je Mio. Mio je prvi vanzemaljac koji se odazvao na Acin poziv. Sva sreća, Mio dolazi sa planete Mjalter, na kojoj je pretvoriti se u mačku najlakša stvar u svemiru. Kako smo onda mogli da je izbacimo samo zato što bi nas Jana rekla mami i tati? Mio je toliko radoznala da upozna Zemlju i Zemljane, da Aci i meni nije uvek lako da zaštitimo njenu misiju i sve svalimo na mačku. Pa šta radiš u ormaru? Neću u školu. Ne izmotavaj se. Znaš da se u školu ne ide samo kad si bolestan. Ali ja jesam bolesna. Ne radi mi mozak, znoje mi se ruke i mucam. Imaš još 2 minuta da se spremiš. Ali... 2 minuta. Zašto mačke toliko vole kutije? Zato što u kutijama niko ne može da ih dira ni da im se smeje. Zato ljudi vole da sede u ormarima. Da. Hej, Mio. Možeš li da napraviš da nestanem na par sati ili barem da me pretvoriš u nešto drugo? Mogu da pokušam. A zašto želiš da te pretvorim u nešto drugo? Zato što će danas da me prozove učiteljica, a meni je zaista stao mozak. Wow, da nije u kvaru? Ajde, Majo, sve ću reći mami! Brzo, Mio, pretvori me u nešto. Žaba! Mama! Dreman je kad se neko uplaši pred ljudima. Dreman je kad se stidiš. Pa mislim, o stidljivosti da ne treba da budeš stidljiv. Trema je kad se bojiš da ideš na televiziju, na primer. Pa kada je neko stidljivo, on ne smije da priđe nekome kome ne smije. Pa stidljivo je se kad se neko nečega stidi i ne želi da bude negde, ali kao, a u isto vrijeme kao i da želi. Kad vam, na primjer, idu na televiziju. Stidljiva sam ponekad. Stidljivost i trema su najčešće jedno isto i odnose se na to da želimo da ostavimo jako dobar utisak i da se bojimo da to nećemo uspeti i da će neko zbog toga da nas proziva ili da ćemo se mi zbog toga osjećati manje važnim. Stidljivost vezujemo najčešće za porodične i privatne situacije i stidimo se pred novim ljudima, stidimo se da se upoznamo sa nepoznatim novim možda drugarima, a trema se odnosi na neke situacije kada mi javno istupamo, kada odgovaramo pred čitavim razredom svet oko nas, pa nam je važno da ostavimo dobar utisak i na učitelje i na drugare ili kada imamo neki javni čas. Trema je kada neko ima nešto pre nekog nastupa i toga se plaši, a u stvari želi da nastupa i to. Trema je kada se plašiš nastupa. Pa imam neki osjećaj u stomaku.
kada imamo tremu, pa kažemo da imamo leptirića u stomaku. Trema je ovo što ja imam. Trema je stanje u kome se ne osjećamo prijatno u situaciji koju iščekujemo da se dogodi. To je ono kada nam se znoje dlanovi, kada nam crveni lice, kada zamuckujemo, imamo ono pritisak u grudima, a pomalo nas boli i stomak. Jako je važno da shvatimo da što smo pripremljeniji, što više vladamo tim gradivom, to će trema biti manja. Jer čak i ako mi ne kažemo nešto onako kako smo zamislili, celo naše telo pokazuje da smo mi na svom terenu i to je dobar utisak koji ljudi posle zapamte. Kad treba da izađem ispred celog razreda i počnem da recitujem, na pola pesme, na pola recitacije zastanem jer me strah i onda moram da se podsjetim, a u stvari nije do toga što ne znam, nego do toga što se plašim i do toga što imam tremu. Trema je, na primjer, kada prvi put negde ideš. Na primjer, kada prvi put ideš da pevaš na bini ili tako nešto. To je strah. Sasvim je normalno da pogrešimo, svaki čovek nekada pogreši. Važno je da smo svesni svoje greške, da priznamo grešku i niko nas zbog toga neće osuditi. Kada imamo tremu, mi se bojimo da ćemo napraviti grešku koju nam niko neće oprostiti. Ako vam neko ne prašta grešku, to govori o njemu, a ne o vama. Mi smo ljudi, mi grešimo, važno je priznati grešku i iz svake pogreške izvući neku lekciju. Ja sam to rešila par puta tako što sam mislila da je učionica prazna, kako mi je to kuća i kako sam tu sama učila pesmu i onda sam uspela da izrecitujem tečno i da ne zastajem nikad. Pa razmišljaš, sve će biti u redu, nije ništa strašno, proći ćeš to. Kad neko ima tremu, treba da ponavlja rečanice, ne treba da se stidiš, bit ćeš dobro i budi jak. Ma nema ovde nikakve žabe. Možda je bio skakavac. Aco, imam peticu iz biologije. Valjda znam razliku između žabe i skakavca. Jesi je našao? Ma nema ovde ničeg. Ma šta je tu iza? Ćao! Majo, pa gde je žaba? Žaba? Ne pravi se blesava. Znam da si ti dovukla tu žabu samo da bi me isterala iz sobi da ne bi išla u školu. Ali nisam ja! Znači, mačka joj je dovukla. Da znate da će ta mačka da leti? Može sutra da dovuče neku zmiju ili nekog slepog miša. Nije mačka! Pa ko je onda? Ja sam. Zašto bi ti dovukao žabu? Pa, htela sam da izvršim jedan eksperiment. Da znate da ću tražiti mami da i ti, i žaba, i mačka budete izbačeni. Jano, nema više žabe. Kako? Pa, mačka ju je pojela. Ljak! Zašto ona misli da bih ja pojela žabu? Majo, ako nastaviš da se pretvaraš u žabe i u bube svaki put kad imaš kontrolni, Jana će stvarno posumnjati u Mio. Pa šta kad se bojim učiteljice? Zašto se jednom ne pretvoriš u heroja? Šta je to heroj? Milunka Savić prešla je neobičan životni put. Od devojčice iz sela Koprivnice do ratnice upisane u skoro sve važnije enciklopedije sveta. Detinjstvo i rana mladost ni po čemu nisu nagoveštavali ovakav životni put. Deca Milunkinog kraja Podnokopaonika imali su prilično ujednačen život. Znalo se, čuvanje ovaca, vesele igre čobana, prikupljanje sena i tako dalje. Njen otac Radenko govorio je nešto o odbrani zemlje u vreme kada Milunki ove reči nisu značile ništa. Ispostavit će se upravo ta borba učinit će njeno ime slavnim.
Te 1912. godine počeo je prvi Balkanski rat, a mala zemlja tražila je odziv svakoga ko je mogao da nosi pušku. Milunkin otac bio je odveć star, a brat Milan premlad i ne baš sjajnog zdravstvenog stanja. Zato je ova hrabra devojka odlučila da iz njihove kuće ide upravo ona. Ali tu je bio jedan problem. U vojsku se tada nisu primale žene. Milunka se dosjetila da bi zgodno bilo da se preobuče u muškarca i da kaže da se zove Milun Savić. Tako je i uradila. Ocekla je svoju dugu kosu i krenula u rat. Učestvovala je u oba Balkanska rata i Prvom svjetskom ratu. Borila se tamo gdje je bilo najteže. Njena slava još više je porasla kada se je vidjelo da je u pitanju žena. Francuzi su je poredili sa svojom junakinjom Jovankom Orleankom, a novine u ostalim zemljama pisali su hvalospeve o njoj. Zbog svog junaštva i svoje hrabrosti, Milunka Savić je postala najodlikovanija žena u istoriji ratovanja. Nisam znala da su ljudi toliko brzi i otporni. Morat ću to da stavim u svoj izveštaj. Mio, to nije realno. Ljudi uglavnom sede ili hodaju, kada baš moraju potrče. Znači, ljudi baš ništa od ovoga ne mogu da urade. Neki ljudi izvode razne vratolomije. Naprimjer, kaskaderi. Ja bih volila da imam kaskadera na fizičkom. Ovo mi radimo na fizičkom. Imam 8 godina, treniramo Shihara Kai Kan. To je mešavina karatea, judoa i aikida. Kad porastem, volio bih da budem karatista i kaskader kao moja mama. Ćao, ja sam Andrija. Slaviša. Ja bih htio da vidim vaš trening. Ajde, izvoli. Teško biti kaskader. Uz redovan trening i naporan trening, naravno da nije. Ukoliko te naravno pre toga primimo da treniraš s nama i da se obučavaš. Da li ja trenutno mogu da postanem kaskader? Aj, si spreman? Da. Pa, mogli bi. Nešto da probamo sa tobom. Da li su teške borbe i da li boli? Ono što ti vidiš na televiziji izgleda jako opasno i jako bolno. Naravno, uživo kada to radimo, gledamo da se što manje dodirujemo, da se što više promašujemo, dok igramo sa kamerom koja nam je uvek iz nekog ugla daje mogućnost da izvodimo prazne udarce i lažne udarce. Kako je pobediti na takmičenju za najbolje kaskadere? Dugi niz godina već. Od 2000. godine smo počeli da odlazimo na svetske i evropske kupove. Većinom se održavaju na teritoriji Evrope. Kada su negde dalje, baš i ne odlazimo zbog neimanja vremena, jer upravo snimamo. Osvojili smo par puta nominacije za pojedinačno izvođenje efekata gorenje, prevrtanje automobila. 2014. godine smo postali svetski prvaci u celom zbiru svih efekata koje smo izvodili na kaskaderskom šampionatu Prometeus, koji se održao u Sevastopolju. Da li je teško snimati filmove? Pa znaš kako, kada voliš posao koji radiš i kojim se baviš, naravno da nije teško, ume da bude naporno, dugotrajno, ali hladnoća, vrućina i sve to što dolazi i kroz normalno životno ne pada teško. Kažem ti, upravo radim ono što jako volim. Hoćeš da probaš? Da. Ajde. Thank you.
Prošao si, da kažem, prvi deo, lepo se snalaziš i ako želiš, možeš da nastaviš, da vežbaš sa nama i da dolaziš na treningi. Jupi! Majo, možeš li, molim te, da mi dodaš moju jaknu iz ormara? Onu zlatnu. Naravno, ali rekli smo ti da nema više žabe. Nema veze. Hvala, čekam te u hodniku. Laži. Ne razumem kako se Jana nije plašila učiteljice, a plaši se žaba. Jesu li žabe neprijatelji ljudi? Ma ne, samo uglavnom ne žive sa ljudima. Za razliku od učiteljica. A gde žive žabe? Evo ova livadica. Beše stanište za mnoga živa bića. A sada kada je njiva, šta se s tim bićima zbiva? Kuda odoše sve ribice? Baš imam nedoumice. A sad kad grma nema više, gde se ptice izgubiš? Ima jedna šuma što je nigde drugde nema. Jedna mala reka, neobična reka. Sva u cveću što samo na njoj cveta, tu žive i bića živa, samo tu od celog sveta. A sve ih je manje takvih reka, polja pa i šuma, i tih čudnih životinja, jer je neko sišo suma, taj što prlja u staništa za bića retka, nije čak ni sebi dobar, a roda je od čoveka. Zdravo, ja sam Rex. Ja brinem o tvojoj bezbednosti. Jo, Rex, ti si uvek tako pažljiv. Često mi nedostaje moja planeta, a ti deluješ kao pravi prijatelj. Ljudi i stvari nisu uvek onakvi kakvima se prikazuju na internetu. Kako, molim? Na meni je da te upozorim. Često ćeš na društvenim mrežama naići na fotografije ili mišljenja ljudi koja mogu da te oduševe. Kada vidiš kako oni žive u bajci, gde im sve ide idealno, gde nema strahova, prepreka, nedoumica i sumnji, mogli bi da dovedu do toga da se ti osjetiš usamljenom i da pomisliš kako su svi drugi bolji od tebe. Ali nije tako. Zapamti, svako je osoba za sebe. Svako je ponekada tužan i usamljen, a nekada srećan i okružen prijateljima. Niko nije idealan. Jo, Rex, ti si tako divan. Wow. I uopšte nisam mucala i nije mi bila muka u stomaku. I nisi se pretvorila u žabu? Ne! Mio? Jesam li ti rekla da joj je Rex simpatija? Antivirus? Učiteljica je rekla da sam bila odlična u školi. Sad kad si se rešila svojih strahova, više ne moram da te pretvaram u žabu. Zemljani su zaista čudna bića. Od nečega što zovu trema, zaboli ih stomak, može da im stane mozak da požele da nestanu ili da se pretvore u žabu. Svako od njih je strašno poseban i kada shvate da nisu u svemu najbolji, nego da u nečemu jesu, a u nečemu nisu,
budu veoma hrabri. Mozak im proradi toliko da mogu da urade stojne glave. Mnogi od njih su pravi heroji i za velike poduhvate im nisu potrebni, čak ni kaskaderi. Mjau!